mogu da krše zakon i da se alkoholišu, jer posle počinjenog zločina oni će da dobiju kućni pritvor i uživaće. Znači, smatram da je ovo skandalozno i pozivam narod da otvori oči, da se podignu ljudi, da ne čekaju da se njima ovo desi, jer ne bih voleo niko da se neđe u ovakvoj situaciji kao što smo se mi našli. On je prišao i rekao je, nije ništa, sve u redu. I dečko je, umjesto da pozove hitnu pomoć, pozove verovatno roditelje, majku. Znači, katastrofa. Ovo je skandal i pozivam narod da se podigne na noge. Jer, ako se ovako nastavi, češće će da se događaju ovakvi slučajevi kao ovaj. Tako.